Jacek. Tako. Tu smo kod djeca dolazili, kad bi išli autom za Split, onda bi uvijek na užas mene i brata stali u Zadru 2 sata na pijacu. O, da. Kao to je bilo najbolje povrće i voće. Samo onda ja nisam bila. To stoji danas. Pa to je bilo 75. 6. Ja sam 3 godine. Ne, poslije rata dobila. Ja sam 3 godine samo. 70. Eto. Da, nije bilo na ovoj pijacu. Sve najbolje. Hvala. Ovo je velika oblica. Ovo je gira oblica. Ili Manula ili gira oblica. Da. To je bila riba, ovo je plava. Manje razine. Šta je bila riba? Manula. Ali kabun je dvojbena ili plava ili nije? Dvojbena. Ima koji kažu da je bijela. Znači, manula bi bila gera kao. Gera, da. Skoči kabun. Neću. Jeste dobro? Mačice mi su. Umorim se malo, jel da? Jesam. Ali malo. Ali ne bojte se. Malo. Ne bojte se. Ali ne mentalno, nego fizično. Kao djete smo mi tako je, pre Splitom s Dobreću, stavljali ovaj ovakim ribama cigaretom. To je to, to je to. Vi ti si bio mamu, da se čini. To su me stari uči. I niste bili mamu. To su me stari uči. Pa je to kušić gari. Stavljali se svoje blokadore. Na blokadore bi bilo kao zlatno oko. Kupam tuđu zemlju, znači nemam niti svoje resurse, u Dalmaciji osvoju. Ko je pokupio zemlju? Zna se! Ja što vam kažem više.